Veliki pozdrav, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje naše emisije Igraj na iskustvo. Novo kolo Euroligi nas očekuje. Prethodne nedelje kolega Nikola Jančić je bio na mestu na kom je sada Stefan Dinić. Nikola i ja smo pogodili 3 od 4 para. Nažalost, tipovali smo u sredu popodne, pa da. Tako da nismo ni znali da Mirotić i ovi ostali neće igrati za Armani, pa H2 na 3,5 nije došlo protiv Asvela. Ostale tri utakmice su došle toliko lagano da je Fenerbahče Baskonija, mislim, OTP ušao na kraju treće četvrtine. Da. Partizan Efes je ušao 7 minuta pre kraja i dvojka na Makabi. Ja sam rekao, to je greška neka definitivno bila, da je data granica na Makabi samo 6,5. Bilo je 40 razlike na kraju za ekipu Makabije. Da. Pa da, pa i ponovo ključ je ono, ipak nemojte da igrate etikete danas nego sutra, odnosno zastavljate... Da, dobro, ali mi moramo jednostavno, zbog ovaj tipa emisije, moramo da tipujemo i pre nego što krene ona prva utakmica, bar nekoliko sati, tako je. Ako ništa drugo, a do petka... Dok se sve montira, to traje u suštini. Šta se izdešava, to... Ovo su samo predlozi, ali u suštini pratite povrede, sve je bitno i sve utiče na konačan rezultat i konačan ishod. Da krenemo onda sa novim tiketom. Okay. Izvolite. Da. Olympiakos Virtus, OTP, da oba tima postižu preko 71,5. Vodimo sa onom logikom, jako mala granica. 71,5, znači da oba tima postignu 72 poena, Virtus igra u gostima, Virtus igra loše u gostima, ali opet 72 poena da postigne protiv Olympiakosa. Na, bar za sada, kako deluje celu spoljnu liniju povređenu domaćeg tima, odnosno... To je ujedno i razlog zašto smo igrali ovaj tip. Ja sam prvi rekao, ja sam bio protiv ovog tipa. Ja sam rekao, Olympiakos može da ih spusti na 50. Naravno, da. Sa Vokapom... Ti si onda rekao da, ali jednostavno niko ne igra od spoljne linije, pa... je to razlog zašto smo na kraju to ostali. Virtus manje više kompletan, ok, Šengelija više ne izgleda onako kao na početku sezone, ali Virtus i dalje itekako ima. To je ona povreda nova, da. Vidjet ćemo šta je i sa tim i koliko može u stvari sada Šengelija. Tako je. Virtus u svakom slučaju postiže 80,7 poena, ok, ovo je jedno od najtežih gostovanja, ali 72 poena deluje izvodljivo. Posebno treba voditi računa ko će igrati iz te spoljne linije Olympiakosa. Ako ne igra Vokap, ako ne igra Williams Goss, ako nema Larentzakisa koji je bitan igrač za njih, ovo je jako, jako realna opcija da Virtus postigne 72 poena, što da ne. Ali kako se podrazumeva, izvini. Da nastavimo onda u istom ritmu sa OTP-om još jednim na utakmici koja se igra u Istanbulu između Efesa i Bajerna. Granica je 77,5. Znamo svi na koji način igra Efes. Videli smo prošle nedelje u Beogradu kako to izgleda, dobro napadački, a katastrofalno defanzivno. Tako očekujemo još jednu utakmicu, s tim da je i Bayern ekipa koja zaista može da ubaci Efesu, rekao bih, preko 90 poena bez nekih većih muka. Bayernu je naravno ovaj meč mnogo bitniji u ovom trenutku sada nego što je Efesu. Efes se, pa, ne mogu da kažem baš tako, ali nije ni daleko od istine da se raspao. Pa dobro, sastavili su se, izgledaju korektno, sasvim korektno izgledaju sam ja. Izgledaju korektno, da. Ali opet, rezultati nisu tu i za ekipu sa takvim potencijalom to i sa svakako, takvim igračima, svakako. Jednostavno, rezultati koje imaju ove sezone su ispod svih očekivanja, tako da čak i Bayern možda ima delimičnu ulogu favorita, ali ne bismo tipovali tu ni tako konačan ishod, ni u hendikepu, već idemo na OTP na 77,5, verujem da, kažem, kao i prošle nedelje što smo igrali i Fener i Partizan, da to ide u preko 90 poena. Tako je. Idemo dalje. Makabi Žalgiris H1 na granicu od 4,5, dakle treba nam pobjeda Makabija od 5 razlike, kvota je 1,75. Makabi prošle nedelje sjajan, u koga su beše... Dobar, jesu, nije važno. Dok je Žalgiris... Albu su tako je, Albu. Savladali 40 tako razlike. Je. Dok je, recimo, Žalgiris izgubio 20 razlike od Olympiakosa. Žalgiris opet meni ne odaje utisak. Došao je Trinkieri, podigrali su 3-4 utakmice jako dobro, iznad očekivanja, ali ponovo meni Žalgiris nema taj neki potencijal da može da pobeđuje u kontinuitetu. Sa ovih, ja mislim, sad 11-16, to je to. Isto što važi i za Efes, dakle, manje više su se oprostili od daljeg učešća, odnosno borbe za neki play-in, a Makabi je deveti u ovom trenutku, Makabi je jako znači ta utakmica i deluje sasvim korektno da Makabi to pobedi sa 5 razlike i više. I poslednji par na tiketu, Baskonija Alba, igramo da domaćin daje preko 90 poena,
kvota 1.85, Alba, videli smo prošle, vidi na što to liči. Ovaj, kad izgubiš 40 razlike kod kuće, šta možeš da očekuješ u gostima od ekipe koja ima jedan od najboljih napada u ligi, sasvim sigurno, da. I Baskonija mislim da ne može da bude zaustavljena ni onim promenama odbrane Albe, da. Ni onim zonskim pokušajima, niti bilo čim, jednostavno Baskonija ima takav kvalitet u napadu, pokazali su to i protiv Fenerbahčea, ali Fenerbahče je tada pokazao da ima i bolji napad u odnosu da, na Baskoniju bilo, da. Kada se igra na veliki broj poena. Howard nije ubacio ništa u prošlom kolu, napravio 4 lične greške za nekih 8,5 minuta na parketu. Očekujem njegovu rapsodiju, ono, preko 30 poena na ovoj utakmici. I to je utakmica za njega. U Albi nema i ovako i onako ko da ga čuva i zato i verujem u ovih 90 plus poena i novi pokušaj Kodija Millera McIntyra da dođe do triple double, ali pričat ćemo i o tome, ali u drugoj emisiji. Tako da doći ćemo i do toga. Dakle, na tiketu Olympiakos Virtus OTP na 71,5, OTP plus na 77,5, FS Bayern, H1 na Maccabi Žalgiris na 4,5 i Baskonija daje preko 90 poena protiv Albe na 1,85. Kvota je nešto veća od 10. Imamo i dodatne parove, kao što ste navikli kad smo Stefan i ja tu, a dodatni parovi se odnose na ekipe Crvene zvezde i Partizana. Jedni i drugi gostuju, ali Partizan mislim da može da savlada ekipu Milana. Milano, videli smo, izgubio od Asvela, gubio je ceo meč, tako da, izgleda da ponovo nema Mirotića, što je negde bilo i očekivano. Tako da, opet Milano desetkovan, Partizan dobio Efes i mislim da opet ta utakmica sa Efesom može da bude neka prekretnica u sezoni u Euroligi za crno-bele. S druge strane, Zvezda je izgubila u Minhenu, gostuje Monaku. Videli smo kako je Monaku odigrao protiv Barcelone, koju je dobio sa 10 razlike na gostovanju. Da. Zvezda je potpuni outsider, a neka srednja granica je 8,5. Mislim da Monaku, ako bude igrao u približno onom ritmu u kom je igrao protiv Barcelone u Blaugrani, da ovu utakmicu dobija dvocifrenom razlikom, nažalost, ali jednostavno to je realnost. I utiče Zvezdine povrede, samo da je to. Naravno, i Zvezda bez pet igrača ide ponovo na gostovanje, opet nema Teodosića, nema Topića, nema ni Davidovca, Ilića i Tomkinsa, koji je produžio ugovor, jel tako, do kraja sezone. Tako da, eto, to su neka dodatna dva para, bilo bi to sve za ovo izdanje naše emisije Igreno iskustvo, a mi se družimo ponovo sledeće nedelje. Prijetno.